Novinar Darko Tanasijević, predstavnik portala Pink RS, razgovarao je sa Zvezdanom Slavnićem. Koje ti se stvari ne dopadaju u Anđelinom ponašanju? Danas ste imali frkicu zbog možda njene mladosti, nezrelog ponašanja. Šta bi to promenio? Za sada ne bih ništa promenio iskreno, jer ona polako shvata sve to. Idemo dan po dan, ona je mlada, jeste da ima 24 godine, ali je zrelija od nekog ko ima 30 godina. Ona pokušava da ubaci te priče sa kostimima, sa šoljicama i ostalo. Šalim se, neka nam problemi sa kupaćim kostimima budu jedini problem u vezi, rekao je Zvezdan. Rekao si da je Anđela nebušeni dijamant, da li misliš da ćeš na najadekvatniji način da izbrusiš? Pitao je Darko. Za sada da, a kad izađemo napolje uzet ću i neki kurs. Mislim da je zrela i mislim da nije imala nekog ovakvog muškarca pored sebe, rekao je Slavnić. Vi ste od skoro u vezi, ali me zanima jedna stvar. Anđela je mlađa od tebe 22 godine, da li razmišljaš o tome da će se pojaviti generacijski jaz? Pitao je Darko. Ja idem unazad, ona unapred. Mi smo se stigli, ali smo blizu. Da li će Moki Slavniću da se dopadne nova snajka? Pitao je Darko. Ja sa Mokom ne živimo srednje škole, on moje izbore sve podrži, ali mislim da je njemu taj deo nebitan, već da vidi mene nasmejanog i onako kako me nije dugo video, rekao je Zvezdan.